Brat, ti ono što ti kažu? Što da mi kaže? Pali su glupi svi tvoji. Nema, brat. I gledaš na moja Nina? Ti su Nina, ti normalan li si? Zašto ovo, brat? Vidi me, ubav, zgodan, fin. On zgodan. Stvari, znam te nekada, a ovi napađu na mi. Igaš? Da, veno. Da i odam, a? Odi ga što čekaš. Ok, odam. Ajde. Vrti, zdrav si! Begaj! Mrš!